Pričamo o razvoju Beograda, rešavanju problema parkiranja. Mnogo se radi o svemu tome, Andrej Čupković, direktor parking servisa narednih minuta. Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli u jutarnji program. Ono čime počinjemo jeste, da kažemo, i najnovija informacija o obnovi i potpunoj rekonstrukciji garaže Obiliće Venac. Od petka zapravo počinje sve. Ne samo da ćemo dobiti novo parking mesto, nego će i garaža dobiti potpuno novi izgled. Da, samo što nije od petka, mi već dva meseca radimo u toj garaži, radimo s manjenim intenzitetom i od petka ćemo zatvoriti potpuno garažu. Napomenuo bi da tu ta garaža već ima 4 decenije, više decenijsko neodržavanje garaže je na osnovu analize građevinskog fakulteta koji nam je pokazao da moramo da zatvorimo garažu da bi je potpuno rekonstruisali, jer prosto u ovako velikim radovima i nadogradnje garaže mi ne smemo da je držimo otvoreno zbog bezbednosti građana koji koriste tu garažu, tako da od petka narednih 5 meseci garaža neće raditi. Inače, želeo bih da kažem da ta garaža će imati 16 nivoa, to je ogromna garaža, ona do danas nije imala lift, imaće lift, imaće solarne panele koje ćemo postaviti, znači potpuno ćemo imati besplatnu struju, uvodimo potpuno novu štedljivu rasvetu, stavljamo 3 punjača za električne automobile i potpunu rekonstrukciju garaže. Narednih 15 godina mi nećemo apsolutno imati ulaganje u tu garažu, ona će dobiti novu fasadu na kraju i to će biti jedan novi, potpuno novi objekat posle te rekonstrukcije. Apelujemo na građane da građani koriste ostala parkiralište, ima ih dosta. Pored te garaže u ovom momentu radimo i Masarikovu, radimo i Zeleni Venac. Zeleni Venac će nesmetano raditi sve vreme zato što smo i prošle godine imali veliku rekonstrukciju te garaže. A što se Masarikove tiče, parcijalno ćemo je zatvarati, ali ona će raditi nekim smanjenim intenzitetom i očekujemo njeno potpuno otvaranje posle 20. avgusta. Da, ja sam se pogrešno izrazila, na početku jeste zatvoren delimično ulaz u Obiliće Venac bio i počeli radovi, ali sada potpuno zatvaranje od petka. Ima li razumevanja? Kako reaguju građani? Da li su informisani kada su ovako veliki radovi? Pa mi na sve načine informišemo građane i svakodnevno našim korisnicima garaža dajemo liflete na kojima ih obaveštavamo, u kojoj smo fazi, koji deo zatvoren i sad ih obaveštavamo da će u petak ujutru faktički potpuno biti zatvorena garaža. Ima razumevanja. Ja bih samo hteo da naglasim da posle toga, po zatvaranju garaže, kada je budemo otvorili da će raditi ulazi iz Maršala Birjuzova, Obiliće Venac se potpuno zatvara, zato što do naše garaže na Obilićevom Vencu ide pešačka zona koju radi grad Beograd i taj ulaz će koristiti samo za gradska vozila koja će biti elektrovozila za dostavu u radnjama, znači neće se koristiti za građane i korisnike garaže, to će biti pešačka zona. I tu ćemo, kad se uspostavi pešačka zona, postaviti i one naše P profile za bicikle, dovešćemo bicikle, tako da građani mogu da voze i bicikle osim automobila. Da, pričat ćemo i o tome koliko zapravo je dao parking servis doprinos tome da se sve više vodi računa o biciklistima u Beogradu. Novih 220 prema najavama mesta u garaži Obiliće Venac, s obzirom da će biti pešačka zona, sva parking mesta će biti zatvorena u tom delu grada koje sada postoje. Koliko će značiti sada ta nova mesta u samoj garaži? Pa sigurno da će značiti. Mi kad smo radili analizu zajedno sa sekretarijatom za saobraćaj, mi smo utvrdili taj nedostatak oko 5000 parking mesta u strogom centru grada. Ja bih hteo da kažem, pored tih 220 parking mesta, mi očekujemo danas od sekretarijata za urbanizam da dobijemo građevinsku dozvolu za Studentski trg. Očekujemo takođe, pored toga, do novembra meseca da dobijemo dozvolu za Kneza Miloša ulicu. Po najavama Skupštine grada očekuje se Kneza Miloša sledeće godine da počne izgradnja, Studentski trg ili sledeće ili 2018. počinje izgradnja, to su sve projekti koji će raditi grad Beograd. Pored toga grad Beograd ima i saradnju sa Evropskom bankom za razvoj gde ima nekih potencijalnih 5 lokacija koje se trenutno obrađuju, vidjet ćemo šta će i s time biti. Tako da je grad Beograd agresivno krenuo u rešavanje problema parkiranja u gradu. A hteo bi takođe i da kažem što se tiče projekta Ada Marina, tu smo daleko otišli, sledeće godine u julu. Opet po najavi grada očekujemo da se radi Ada Marina, to je jedan lep projekat. Po prvi put ćemo dobiti pumpu na reci, pumpu za točenje goriva, o tome govorim, toga nema u Srbiji. I jedan stvarno lepo uređen prostor sa 650 vezova i to bih hteo da kažem da bi to otprilike, to će biti najveća marina u Evropi. Govorimo o rečnim marinama,
tako da puno radimo u pravcu parkiranja, jer to je vid parkiranja na rijeci. Obilić je Venac nekoliko decenija, nije ulagano. I Marina je nešto o čemu se godinama već priča, evo sada konačno i nekih konkretnih stvari. Da. Dobro, dakle, od petka se potpuno zatvara Obilić i Venac, upućuju se građani da koriste druga parkirališta i druge garaže, mada leto je nekako period kada ima i manje vozila, tako da je i lakše sve podneti. Slažem se, ali 5 meseci će garaža biti, do kraja godine će biti zatvorena, znači imamo nova parkirališta, imamo garaže koje rade, apelujemo ljude, Pionirski park, Masarikova, Zeleni Venac, Slavija, znači da koriste druga parkirališta, odnosno naše garaže, jer prosto Obilić i Venac na ovaj način mora da se radi, kažem, 4 decenije stara garaža, 4 decenije... A svakako, garaža koja se najviše koristi. Tako je, nije bilo ulaganja, ona je potpuno nebezbedna postala i prosto ovo moramo da uradimo, u suprotnom bi je zatvorili. Što se tiče fasade, hoće li ona biti uklopljena u... Potpuno nova fasada, mislim da će građani biti zadovoljni kada budu videli kako će to izgledati. Jesu li građani zadovoljni tim novinama, kada govorimo o modernizaciji, kad god se radi rekonstrukcija, uvodi se nešto novo, kako to funkcioniše i kakve su reakcije? Ja se nadam da su pozitivne reakcije. Nama je važno kao menadžmentu preduzeća da pokažemo građanima kada plaćaju parkiranje na ulici, u garaži, gde njihov novac ide. Da ide u pravcu otvaranja novih parking mesta, u pravcu uređenja već postojećih parking mesta. Takođe u ovom momentu radimo sva naša parkirališta gde je to potrebno, potpuno uređenje, sanaciju, asfaltiranje, zamena rampi, postavljanje najsavremenijih rampi. Znači, svakodnevno pokazujemo da novac koji dobijemo od građana, osim toga što 85% naše dobiti mi dajemo gradu Beogradu, što je za prethodnu godinu bilo 5 miliona eura smo dali gradu Beogradu. Pored toga, onaj ostatak novca mi uložemo u parkirališta, u nova parking mesta, u nove garaže, tako da mislim da građani jasno vide gde njihov novac odlazi. To je nama najvažnije. Je li to znači da se redovno plaća parkiranje, da ima manje prekršaja? Koliko su građani u tom smislu revnosniji? Pa ja sam više puta rekao da 95%, možda i više od 98% građana redovno plaća svoje usluge parkiranja. Postoji određeni broj građana koji to ne radi i počeli su da plaćaju zato što putem sudskih izvršitelja mi to naplaćujemo. Ali isto tako mi smo zbog toga uveli onu dnevnu kartu 50% da može da se plati u roku 8 dana, baš da bi građanima koji su zaboravili slučajno nisu poslali poruku da bi mogli to na jedan lakši način da plate. I sad je to, na primjer, u centralnom gradskim zoni, ovoj prvoj, drugoj i trećoj, umjesto 1870 dinara, to je 935 ukoliko platite u roku od 8 dana. I želo bih, kažem sad, već posle skoro godinu dana od kada smo to uveli, da je to 80% građani iskoriste tu mogućnost i plate u roku od 8 dana i dobiju popust od 50%. Kako su se pokazali senzori koji su uvedeni gde možemo tačno da vidimo koliko ima slobodnih mesta? To je takođe nešto novo. A to jedini imamo u Evropi u tom obimu. Postoji u nekim gradovima, ali daleko manje. Reakcije građana su veoma pozitivne. Stvarno, to je projekat na koji smo veoma ponosni. Imali smo pomalo problema i ovim putem apelujem građane da se parkiraju na jedno parking mesto, znači da se ne parkiraju na pola, jer samim time uruše sistem, zato što onda senzor pokazuje da je slobodno parking mesto, jer nije pokriven automobilom, i onda pokazuje da ima jedno ili dva parking mesta i građani opet šetaju, lutaju, traže ta parking mesta koje faktički nema, jer se neko nepravilno parkira. Znači, mora baš pravilno se parkira tačno na parking, što je i normalno i logično. Pa normalno je da se parkiramo na određenom parking mesta, tako da je to dosta pomoglo građanima, jer imali smo analizu sekretarijata za saobraćaj da skoro 40 minuta se traži slobodno parking mesto, svojim smo daleko to smanjili, tako da to utiče i na ekologiju i na raspoloženje građana, i mislim da je ovo jedan dobar primer kako treba raditi, kako treba inovaciju uvoditi u gradu Beogradu, i građani s toga stvarno sa Vrčara pozdravljaju. Da. Čuli smo da se radi u garažama i da se radi veliki broj parkirališta. Pretpostavljam da ste na terenu, jer to sve ide po planu, hoće li biti završeno? Sve ide po planu i sve završavamo u rokovima i uglavnom pre rokova. Dobro. Ono što je nekako aktualno uvek preko leta jesu biciklisti. Nastavljena je tradicionalna akcija Parkiraj, bicikliraj. Ima li zainteresovanosti za tu akciju? Tu smo uveli jednu novinu ove godine. Znači, ubacili smo
150 novih bicikli. To su Ada, Sava centar i Gale Muškatirović. Tu smo postavili nove bicikle gde građani mogu i uprostili smo potpuno proceduru. Gde građani koji dođu na primjer na Adi se parkiraju, plate 150 dinara celodnevno parkiranje, dobiju samo na uvid daju ličnu kartu, dobiju dve bicikle da potpuno besplatno koriste. I mogu vam reći da već prvog dana kad smo uveli tu akciju, posle 15 minuta nije bilo ni jedne bicikle i to je sada isto i taj trend je nastavljen, tako da ćemo sledeće godine povećati broj bicikala jer smo videli da je stvarno uspela akcija i alternativni vidovi prevoza su veoma važni i treba da pokušamo građane da usmerimo u tom pravcu, to je em dobro za zdravlje, em ne zagađuje okolinu, tako da ćemo ići u tom pravcu i naredne godine. I nama je drago da je uspela ta akcija, to je važno, to je nama svima važno kao naciji za zdravlje i eto i mi da kao društveno odgovorno preduzeće pokušavamo da damo neki svoj mali doprinos. Da, vrlo važno se obzira da parking servis usmeren naravno pre svega na automobile, da se negde uključite u ove aktivnosti. Čini mi se da je za bicikliste obezbeđen parking u Masari koji čuli smo da će biti i na Obrovićevom vencu, jel? U svim našim garažama ćemo se truditi kako budemo rekonstruisali garaže. Imamo i leptira u studiju. Kako budemo sanirali garaže, tako ćemo postavljati P profile, ove profile koje traže udruženja biciklista u gradu Beogradu, znači zamenit ćemo ih s onim starim češljivima. Takođe to radimo i po gradskim opštinama, po školama, škole nam šalju zahteve, mi im postavljamo. Tako da u tom pravcu ćemo sigurno ići. Ono što je takođe novo jeste novi korisnički servis u Takavskoj 31 koji se očekuje od početkom avgusta. To približavanje građanima, dostupnost građanima jednog gradskog preduzeća vam je svakako negde prioritet bio u radu i prethodnih godina. Hteo bih da kažem da smo imali, mi imamo tri korisnička servisa u ovom momentu, međutim, pored toga imamo neke druge stvari koje se obavljaju, da li u Masare koje je dal na Zelenom vencu, znači nismo imali sistem da na jedno mesto možete rešiti sve. Druga stvar, u Starine Novaka je potpuno neuslovan korisnički servis, zato što ima puno stepenika, građani ne mogu baš lako da se popnu i našli smo jedan prostor u Takavskoj, veliki stvarno prostor koji ima i rampu za invalide, potpuno je uređen i što je najvažnije, od 1. augusta građani koji dođu u bilo koji korisnički servis po bilo kom pitanju sve će moći da reše na jednom mestu i veoma brzo. I nama je interes da imamo dobru komunikaciju sa građanima i da im što više olakšamo da naše usluge mogu da rešavaju na brz i jednostavan način. Jasno i profesionalno, vidim da vam je to i moto u radu. Dakle, još jednom da podsjetimo, nastavljaju se radu u garaži Obrovićev venac, trajeće 5 meseci od petka potpuno zatvorena garaža, dobit će novi izgled, ali i novih 220 mesta. Puno se radi, pratit ćemo sve radove, naravno i tokom leta, ali i do kraja godine. I još jednom apelujemo, naravno, na sve građane da budu strpljivi i da poslušaju sve vaše i naše savete kako bi sve funkcionisalo u gradu kako treba, radi se u interesu svih nas koji živimo u ovom gradu. Hvala mnogo na gostovanju. Vi ostavite uz nas, vreme je da čujemo najvažnije gradske vesti.